Pomaže Bog, dragi gledaoci. Nalazim se na Kalemegdanu, kod crkve Ružice, ispred kapele Svete Petke. Ove nedelje ćemo imati malo drugačiju temu. S obzirom da se nalazimo u periodu Vaskršnjeg posta, ja sam došla ovde da sa ocem Ljubom razgovaram upravo o tome. Oče, evo nas u periodu Vaskršnjeg posta. Skoro sam pročitala nešto, jako je lepo rečeno. Kažu, u postu je najbitnije da ne jedemo jedni druge. Šta to znači? To znači da je post pre svega samoprevazilaženje. A kroz to samoprevazilaženje i svako uzdržanje dobija svoju meru i smisao. Jer to je ta pozitivna strana posta. Dakle, post nije samo isticanje, post nije samo pitanje hrane ovakve ili onakve. Pa sad ova hrana je u dane posta loša, ovako je onaka, nego je to pitanje našeg odnosa prema Bogu kao Ocu i Tvorcu i prema tvorevini. Ta blagoslovena upotreba tvorevine. U tom smislu je važno ono što ima u otačkoj literaturi, kada je jedan podvižnik koji nikada nije jeo meso. Ali malo se čovjek umori, malo se čovjek zanese i dolazi kod njega drugi i goste se da poje priča, mogli smo sada, pošto nisu bili dani posta, da se eto posluže. A on kaže, ne, ja nikad u životu nisam jeo meso. A ovaj drugi njemu kaže, ali ja nikad u životu nisam osudio drugog čoveka. I on kaže, hvala brate, pomogao si da moj post bude savršeniji. A prorok Isaija još u Starom Zavetu govori, kada ljudi se pitaju koji su efekti posta, pa kaže, postimo, ali ne vidimo, malte ne, sada, pa zato što vidiš tebe, a ne vidiš Boga. Što staviš u prvi plan dodvoravanje i ispaštanje, a ne uzrastanje. I sad, kroz usta proroka Isaije, Gospod odgovara, postite, a pesničite se, bijete se, raspravljate se. Nije li post koji izabra Gospod da gladnoga nahraniš, žednoga napojiš, to jest ubogog uvedeš u svoj dom, nahraniš ga, odeneš ga i tada će prosijati tvoje dela u postu. Dakle, post je prevazilaženje svake jednostranosti. I zato i posta veliko posta bogosluženja i uopšte sve naše relacije u tim danima su posvećene tome da se bavimo jedni drugima, kako možemo pomognemo jedni drugima, a ne da se takmičimo ko će više izdržati. Nego da se takmičimo kako ćemo i koliko jedni drugima više pomoći. Dakle, ne da istaknemo sebe, nego da zajedno u punoći ljubavi i sabornosti dođemo do punoće vere, do punoće razuma i do jednog stvarnog podviga, podviga samoprevazilaženja. Zato je lepo ono što narod kaže, ko posti dušu gosti, ja bih to preimenovao u to ko posti i Boga gosti. A ko Boga gosti, Boga koji je jedini domaćin svima nama, on je dobar gost i dobar domaćin. I što kažu, posti duhom, a ne samo trbuhom. Da, posti čitaj svojim bićem. Jer negde u nekim našim krajima, pogotovo na severu, gde ljudi malo izbjegavaju post, pa one Hristove reči da ne pogani čovjeka ono što ulazi na usta, nego ono što izlazi iz srca. To ne znači da ne treba postiti čitanjem svojim bićem, nego nije dovoljno samo postiti, jer post nije dijeta, post nije samo eto pitanje vrste hrane. Post je i to, ali i više od toga. Post je dakle jedno uzdizanje, ne uzdizanje da se gordimo, nego jedno uzdizanje da napredujemo u dobru, da stalno promišljamo šta možemo još više, a ne da brojimo dane koliko je prošlo, koliko je još ostalo, nego da u radosti dolazećeg Vaskrsa, u stvari svakoga dana uvećavamo tu radost života u veri. Jasno. A u posljednjem svom videu na YouTube-u što ste izbacili, govorili ste o zalihama dobrote. Da. Zašto su zalihe dobrote baš sada potrebne? Pa uvijek su potrebne, pogotovo u naše vreme koje je opterećeno ratom, opterećeno strahom od nemaštine, kada na površinu isplivavaju svi naši strahovi i sve naše sebičnosti. Kada ljudi gomilaju u svoje frižidere, u svoje zamrzivače, u svoje špajze, mnoštvo hrane, mnoštvo čega, ne znam, sve u strahu od gladi, od nemaštine, od svega ostaloga, sve to u ravni borbe za opstanak, borbe za život i ne treba to osuđivati. Ali ajde sad da ispitamo zalihe svoje dobrote. Da li uvećavamo zalihe svoje dobrote? Da li se trošimo upravo tim strahovima? Da li nas strahovi troše? Da li ta sebičnost troši? Kako sada da to prevaziđemo? U tom smislu je vrlo bitno da posebno u danima posta ispitamo sebe kolike su
naše zalihe dobrote. I niko ne treba da kaže, pa nisam dobar, neću da se trudim. Ili dobar sam previše, ne treba ništa da dodajem. Treba se truditi i treba vidjeti najprije koliko smo ispod nule ili iznad nule, pa onda polako dodavati. I sve dotle dok čovjek smatra da je potrebno da dodaje, on neće nikada da te svoje zalihe dobrote isprazni do kraja, ali nikad, i bit će svjesno da nikad ne može da ih napuni do kraja, što ne znači da je to uzaludan posao, nego upravo da je to jedan stalni posao, to je ono celoživotno podvizavanje u veri, u molitvi, u dobroti. Što kažu, onaj konstantni, što bi danas rekli, rad na sebi. Jeste, rad na sebi, to je ta mentalna higijena, kako govore, a to je u stvari duhovno uzrastanje ili provetravanje duše. Kad čovjek može stalno da provetrava svoju dušu, kao što je onaj frižider i onaj zamrzivač i onaj špajz provetrava, pa onda da bi mogli da stavimo nove zalihe. I onda u tom provetravanju mi vidimo koliko smo stvari gomilali, istekao rok trajanja i nismo ih upotrebili, a neko nam je možda tražio kilogram brašna, a mi mu nismo dali jer kažemo neće biti za mene. A onda da mu upalimo kandilo, upalimo sveću i mislimo da smo napravili kompenzaciju. Pa bolje daj, gladnog ga nahrani, žednog ga napoj, bolje to uradi nego budi sebičan. E upravo ta zaliha dobrote se stvara upravo jednim raspolaganjem tih zaliha koje imamo i deljenjem. Jer naše je samo ono što damo drugima. Sad, kad pričate o ovome, sjetila sam se jednog dokumentarca ruskog, tačnije nije dokumentarac, nego je baš film Tri priče. Da. Jeste gledali možda? Nisam, iskreno. Baš je onako poučno, evo, preporučujem i gledaocima da pogledaju. Tri priče se zove. Da, da. A sada bih vas pitala vezano za gordost. Šta je gordost i zašto je tanka tu granica? Čovjek lako može da se pogordi. Pa čovjek kad se optereti sobom, kada meri sebe sa drugima, i obično kad se merimo sa drugima, mi se merimo sa onima za koje mislimo su gori od nas. I onda, gle, ja najbolji. Kad god nam padne na pamet tako nešto, stani. Pitaj se da li je to tačno. Pogledaj malo oko sebe, ima mnogo ljudi koji su uspešni u mnogo čemu od tebe. A u tebi buja Kainov kompleks, jer Kain je ubio Abelja što je bio bolji od njega. I mi bežimo od tih boljih, sklanjamo se svojom mržnjom od njih, a u stvari ne možemo pobegnemo od sebe. A onda se pojave ljudi sa kojima se mi poredimo, a ja sam bolji od ovoga, bolji od onoga, više sam uradio od njega, to je taj duh fariseja. A duh smernog pokajnika je Bože, budi milosti meni grešnome, a ne hvala ti Bože što nisam kao ovi drugi ljudi. Olako mi okliznemo kad se bavimo sobom, kad sve merimo sobom, a ne Bogom. I Kain, posle bratoubistva, je merio sve sobom, a ne Bogom. Ne može mi se oprostiti moja krivica, jer on ne može da oprosti i on i Bogu pripisuje svoja svojstva. A onog momenta kad mi počnemo od onog saznanja, Bog je ljubav, a ja verujem u Boga i kao pobožan čovjek ne mogu da drugačije postojim nego da volim. E kad tako razmišljamo, onda svi svoji naši podvizi, sva naša nastojanja da budemo još bolji, jesu ne u smislu da dođemo da nas ljudi hvale. Hristos je rekao, u Lukinom evanđelju piše, teško vama ako vas ljudi hvale. To ne znači nemojte biti dobri, nego nemojte biti dobri da bi dobili pohvalu za to. Nego budite dobri, shodno onome, vi ste slo zemlji, vi ste u svetom svetu. Tako da se sveti vaša pred ljudima, da vide vaša dobra dela i proslave Oca vaša koji je na nebesima. E kad tako to učinimo i kada svoju pobožnost uskladimo na temeljima krotosti i neustrašivosti, onda ćemo se osloboditi potrebe za buntom i podaništvo, jer tu potrebu za buntom i podaništvo mnogi ljudi gordošću pokušavaju da oblikuju, a dođe do ničega tada, a krotost i neustrašivost kad se oblikuje bogoljubljem i čovjekoljubljem, onda je čovjek uvek spreman da stvara još više, nikad nije zadovoljan sobom, uvek traži više od sebe, ali nikada ne optužuje ljude oko sebe, govoreći, zbog njih ne mogu da budem takav, a ja sam bolji, šta bi ovaj svijet bez mene, i tako dalje, i tako dalje. A najopasnija je neprepoznata gordost, kada čovjek misli, to je normalno. Da. Je da kada nije osvestio to. Da, kad to nije osvestio, kad je sam sebi mera. Mm-hmm. A kad mu je mera ljubav Božija, onda vidimo da moramo stalno da napredujemo, da uzrastamo, da bismo dorasli u miru rasta visine Hristove. Kako biste opisali neki tok posta? Znači, tokom posta imamo razne izazove i iskušenja. Onda dolazi ispovest, pričešće, pa hajde evo prvo o izazovima. Da. Sami sebi smo najveći izazov. Uh-huh.
izazov u smislu samo isticanja. Gle, ja postim, komšije ne poste. Pa onda dođe kod nekih ljudi potreba, ja bih sad zatvorio sve mesare, sve, ne znam, mlečne proizvode bih zabranio, a zaboravljaju ljudi da nisu svi ljudi istoverni sa njim, da ljudi drugačije veruju, drugačije postupaju i tako dalje. Ja sećam primjera kada je moj sin bio mali i mi idemo pred hamburgeriju u toku posta i on kaže, tata, će ići ovaj pakao? Ja kažem, neće. A što onda mi postimo? Ne da ne idemo u pakao, nego da nam bude lepo, da budemo radosni. A onda, dobro, to je dete. Ali recimo, 90. godina, kad su ljudi počeli da se vraćaju u crkvu, reakcija pojedinih vernika, ne svih, naravno, hvala Bogu, je bila, mi smo postili, mučili se, a oni su radili šta su hteli. Išli, radili, divljali kako su radili. Pa ti nisi postio zato što si hteo. Da. Nego zato što si voleo, ti si postio što si hteo. Ništa mi ne moramo. Opet iz ljubavi. Pa da, iz ljubavi. Ali kad ti to staviš u ravan samoisticanja i onda, ako to ne prevaziđeš, to prvo iskušenje, ako ne prepoznaš sebe kao nekoga koji je najveća prepreka samome sebi, ti nikada nećeš ući u jednu zdravu dinamiku posta. Zato je ona molitva koja je u postu bitna da nas Gospod oslobodi vlastoljublja, čamotinje i svog praznoslovlja i da uviđamo svoje sagrešenja da ne bismo osuđivali jedni druge. E kad uđemo u taj stadijum samosavlađivanja i samokontrole i samokritike, a onda ulazimo u tu dinamiku ljubavi Božije i onda sada, znajući da je Bog ljubav, shodno onoj priči o bludnom sinu, kada on dođe do zaključka da je Otac dobar, i kad dođemo do zaključka da dobrota Božija vodi na pokajanje, a ne strah od Božije kazne, ne ideja umilostivljenja, ne ideja ispaštanja, nego stvarnost ljubavi Božije, kad nas pokrene, odjednom sada svaka naša ispovijest bude jedno traganje za većim i za boljim, ne priznanje krivice i čekanje kazne. Ispovijest nije priznanje krivice i čekanje kazne, nego jedno donošenje odluke na jedan slobodan način, hoću da budem bolji, hoću drugačije postupam, hoću da budem trezveniji, hoću sve drugačije da radim, i onda neću da se okrećem. Ako je crkva prazna, gde su ostali? Ako ljudi ne postoje u mojoj okolini, a ja sada nekom surovošću hoću da ih prisilim. Dobrim primjerom možemo da pokrenemo. Ja znam neke ljude koji su, recimo, u kraju gde se nije postilo, pa se skupe. Oni su krenuli od toga da su sedeli sa njima, nisu osuđivali, ali su jeli svoj hranu. A što ti sad jedeš to, a što ne jedeš ovo? Pa ja postim. Pa što postiš? Pa eto. I posle 2-3 godine polako su ljudi sami počeli da ulaze u takove posta, bez svađe, bez rasprave, bez nametanja. Tako da je post u stvari istovremeno jedno svedočenje. Svedočenje svakome čoveku, a ne nametanje. To, ne možemo mi nametnuti drugom čoveku nešto, nego samo svojim primjerom da pokažemo. I kad on vidi plodove našeg posta, da smo zaista, da se trudimo da budemo dobri ljudi, da nismo isključivi, da smo humani, da nismo sebični, onda on kaže, pa vidiš, i onda polako ulazimo u tu dinamiku posta i onda kad dođe da je punoća svega, pričešće. Jer post nije sam po sebi cilj, post je sredstvo. Post je molitva. A pričešće je cilj, pričešće je punoća, zajedničenje sa Bogom, gde verujemo u Hrista, Sina Božijega, koji nam se daje i postavimo zajedničari u pričešću, iz te jedne čaše se pričešćujemo. Hrišćani su imali problem od prvih vekova, kad su govorili o telu i krvu Hristova, ljudi nisu razumeli, pa su optuživali hrišćane za ljudožderstvo. Ja kažem ljudima, kad se sad ismevaju, zovu nas ližači, kašičice, ono, ja kažem, to su male urede u odnosu na ono što su optuživali hrišćane da su ljudožderi. Ali mi moramo strpljivo da istrajemo i da ljude uverimo, da im pokažemo. I naš jedini odgovor jeste, dođi i vidi. Bez iskustva ne možeš ništa da imaš. I onda ja obično ljudima kažem, prijatelju, pogledajte one pijance koji idu u kafanu. On ima svoju žeđ i želju za alkohol. I on ne pita da li je čaša oprana u najboljoj mašini, s kojim sredstvima, koje je pravo ili tako dalje. On razmišlja o sadržaju u čaši. Moramo imati veću žeđ za Hristom od tog pijanca za alkohol. Kad tako čovjek psihološki razjasni to, onda može duhovno da uzrasta i onda nema potrebu da se pravda. Čak kad čuje da ga neko vređa, treba se moliti za njih, a ne odmah se svađati na njihovo neznanje, odgovoriti svojim neznanjem, na njihovu mržnju i tako dalje, nego prosto istrajnošću. To je ono trpljenje svojim, spasavajte duše svoje. I upravo to je sada najbolji način svedočenja Hrista, svedočenja ljubavi Hristove, svedočenja žive vere. I to je ta radost, ta sapričasna radost, kad mi koji se pričešćujemo, koji smo jedan čovjek u Hristu,
Ne vidimo ni u kome, ni u jednom drugom čovjeku neprijatelje, bez obzira koliko je stepen njihovih vređanja, neshvatljivo, ne žele da shvate i tako dalje, ali je bitno da mi razumemo šta radimo. I kad mi razumemo šta radimo, onda ćemo u toj svojom istrajnošću i ćutanjem, pobožnim ćutanjem, tihim glasom, da pokrenemo sve dobronamerne, bar da nas razumeju. Ako ne uđu u punoću zajednice, ali bar da nas razumeju. To je to okretanje k sebi. Da, jeste. To je taj rad na sebi i uzdizanje sebe zarad služenja spasenju svetoj čovjeku. Mi služimo spasenju svetoj čovjeku. A sad kad ste se dotakli već toga za druge ljude, kada nas recimo osuđuju, kada pokušavaju da se svađaju sa nama, da. Kako da odgovorimo, tačnije ne da odgovorimo, nego što ste rekli da... Pa ponekad je i ćutanje zlato. Lepa reč gvozdena vrata otvara. Da vidimo koju tu lepu reč možemo. Mi se obično uzrujamo kad čujemo uvrede i ne tražimo lepu reč, nego tražimo još goru reč da ga još više uvredimo. I tu pravimo grešku. Onog trenutka kad kažemo ne, tražit ću lepu reč, koja može otvoriti ta gvozdena vrata njegovog srca? Jer problem savremenog čovečanstva je to što naše uši imaju zidove. Nešto zidove imaju uši, nego naše uši imaju zidove. I još nešto, jedan savremeni autor je napisao lepo, kaže, ranije smo govorili o čovjek muva, čovjek pčela. I kaže, muva uvijek traži da prljava mjesto, pčela traži najlepše da pravi med. Kaže, sad muva je mutirala. Ona sad uđe u uši bika i zunzara. I ti ne vidiš muvu, a vidiš bika kako pravi, razbija izloge, radi sve. E, kaže, bitno je sada ne samo ne biti muva, nego ne biti bik. Nego prosto osloboditi zunzaranja, biti pčela koja sa svakog cveta uzima ono najbolje da pravi med. E, to je taj čovjek Boži koji iz svega uzima najbolje i pravi med. To je sladost i lepotu života. Znači, moramo biti svesni da oni kada nas kude, na neki način oni to govore iz svoje neke perspektive i sad mi ne treba da reagujemo odmah na to. I da se ne poistovetimo sa njima. Jer ako na mržnju odgovorimo mržnjom, mi postajemo i gori. Obično čovjek postaje gori od onih koji ogovara. Kad uspijemo da se izdignemo, ono što kaže psalmopevac David, izdigni me Gospode iznad onih koji me kunu. Izdigni me Gospode, a izdigni se i ti čoveče. I onda kad uspijemo da se izdignemo, mi njima uzimamo adut iz ruku. To nije lako. I često, ali i ne treba to jednostavno shvatiti. Jer kad ima ono, okreni drugi obraz. Hristos kad mu onaj vojnik udara šamar, ne okreće drugi obraz, nego ga pita zašto me biješ. Znači, ne treba bukvalno shvatiti. Treba razgovarati. Treba negovati kulturu dijaloga, kulturu različitosti. I u tom negovanju kulture dijaloga razvijati tu zajednicu sa drugim ljudima i dati svoj doprinos. Jer vernici, ako nisu so zemlji i svetlo svetu, so bljutavi i svetlost postane tama, onda eto, tako da moramo preuzimati odgovornost. 90. godine, kad su i ratovi počeli, jedan sveštenom služitelj je lepo rekao, mi nismo krivi za rat, ali smo odgovorni što su se dogodili i što nisu prestali na vreme, nego prosto su trajali dugo. Da. Odgovornost je mera našeg postojanja. Ja kažem tri O, odgovornost, ozbiljnost i optimizam. Ali odgovornost danas redko ko preuzima? Pa treba se truditi, treba se truditi. Ne mislite se ja sam najodgovoran na ovom svetu, nego hoću da budem odgovoran. Bar u tom najneposrednijem okruženju. Hoće da budem odgovoran, neću da moj mentalitet formiraju vesti koje su neproverene, jednostrane, nego da se oslobodimo. Da preuzmemo odgovornost. Da u tom zaključivanju. Da ne zaključujemo ni za koga da je previše dobar ni previše zao. Jer svakom čovjeku ima dovoljno dobro da njemu izgradiš šaj i dovoljno zla da njemu izgradiš pakao. Šta mi hoćemo da gradimo? Daj da pokušamo da one koje volimo, još više da volimo, a one koje mislimo da nas ne vole, pa i mi njih ne treba da volimo, da pokušamo da ih razumemo, pa ćemo onda polako i da ih zavolimo. Hvala vam, Oče, na razgovoru. Bogu hvala, svako dobro. Svako dobro. Dragi gledaoci, to bi bilo to za današnje izdanje emisije Srpske svetinje. Mi se naravno vidimo i naredne nedelje.